A ništa, prvo se zahvali Marku na čestitkama, da čestitam njegovim momcima na peri korektne igri i čestitam mojim momcima na pobedi. U ovom trbicu da je došlo u jednom, ajde, kažem tako nedugodnom trenutku, posle serije novih igrati, igara i loših rezultata. Na nekim prethodnim utakmicama smo igrali isto ovako, mi smo bili nagrađeni, danas eto, smo uspeli da povedemo na vreme kad povedemo, videli ste pre toga, imali smo inicijativu, ali je više bila onako nervozna, rastrzana igra nego što je bilo nešto, da kažem tako, ajde, sjajno. Posle vodstva bilo je sigurno mnogo lakše i mislim da smo posle ovog, pa ne znam, prilike početka prvenstva, na jednu 36. pobjede, recimo, da smo posle 36. i 37. pobjede smo uspeli da realizujemo kad povedete 2-0, onda to izgleda sve mnogo bolji igrači i mnogo lakši. Nadam se samo da ćemo zadržati igru koja je dobra, da ćemo početi da materializujemo u nekim golovima i u prvenstvu. Marku želim samo da nastave kao što su igrali na prethodnoj utakmici i da imaju rezultate kao što su imali do ove utakmice. I siguran sam da će oni već sledeći godin igrati ponovo prvu ligu Srbije, jer imaju dobro trenera, imaju dobre igrače i igrati jedan fudbalski grad, možda i netipičan za Srbiju, jer je stvarno čist što se tiče nekih fudbalskih radnji. I ako mene pitate, ja bih bio volio da se sledeći godin igrati prvu ligu Srbije.